Ćao svima, ja sam Una i vi gledate Una Show. Kao što znate, već je skoro Nova godina i mi svi volimo poklone i zato ću vam danas pokazati kako brzo napraviti advent kalendar ako malo kasnite kao i mi. Zato hajmo da krenemo da pravimo. To jest prvo ću da vam kažem šta treba to. To treba karton, bilo koji karton, dalje ukrasni papir. A imate i drugi način kako možete da ukrasite, ne ukrasnim papirom, nego ja ćemo da pravimo prozore koji se otvaraju i tamo iznenađenja. Još nam treba dvostrana lepljiva traka i lepak pištolj ili bilo koji drugi lepak. I naravno da će nam trebati makaze. I sad da krenemo da pravimo. Sad smo isekli dva ovakva dela kartona, 40 sa 40 cm. Ovako treba da izgleda kao kuća. I 3 dela, evo isekli smo ovakva 3 dela širine 3,5 cm. Krov je 4,5 cm jer treba da se vidi krov. I sad ćemo još samo da isečem za krov i krećemo da pravimo kalendar. Ocrtavamo jednu stranu i tako trebamo 2 puta. Rešili smo da ostavimo malo, kada sečemo da ostavimo malo mesta sa krajeva da bi ovako zalepili i da ga zalepimo i evo već sam skoro završila. I sada trebam da isečem. Sada sipamo lepak. Ja ću da koristim ovaj lepak. Evo već sam zalepila karton i sada lepak se već osušio i kao što vidite presvukla sam se jer sam bila u školi i evo osušio se lepak i iza smo nacrtali prozorčiće. Samo kada ih budemo sekli najvažnije je da ne isečemo skroz prozorčić nego da napravimo kao vratanca. A datume možete rasporediti ovako 1, 2, 3, 4, 5, a možete da ih razbacite po cijeloj kao kućici, možete da jedan bude gore, jedan dole i to je znači uopšte nije važno kako ćete napišete i hajmo da ih sad sečemo. Znači, ova vrata, kao što vidite, ovdje su svi prozori osim ovih vrata, jer to je, 31. su ta vrata i ja to zamišljam kao ulaz u 2023. u sljedeću godinu. I sad ćemo da sečemo. I evo ovako izgleda. Ovako se otvaraju vratanca. I ovdje se dvostranom lepljivom trakom se lepi ovdje. Evo ovako se otvaraju vratanca. Isekli smo nožom za sečenje papira. Naravno, ovo trebate da vam pomognu roditelji, ne smijete da vas sami da radite, možda možete da se isečete. Evo, sad ćemo da lepimo lepkom pištoljem, samo čekamo da se zagreje. I ovako ćemo da zalepimo. Onda ovdje, pa ćemo onda da zalepimo drugi deo prijeko, a poslije ćemo da zalepimo krov. Već smo zalepili bočne strane, evo ovako izgleda. I sad ćemo... Zalepili smo bočne strane, sad ćemo da zalepimo drugu stranu zida i ovako ćemo da je stavimo. I onda ćemo da zalepimo krov. Evo zalepili smo ovako izgleda bočne strane. Evo ovako izgleda zida, ovako izgleda bočne strane. I sad ćemo da zalepimo krov. Već smo zalepili krov i sad ćemo da bojimo, ali radili smo ovako malo da viri, da bi izgledalo lepše kao pravi krov i sad ćemo da ga obojimo bojom u crnu. Evo sada bojimo u crnu. Kako lepo izgleda, inače uopšte nije obavezno da bude novogodišnji kalendar, može na primjer do rođendana, a možda uopšte nekome da poklonite ovakav kalendar, je baš lep poklon. Sad pravimo kvako od ukrasne trake.
Evo ovako to izgleda. Kad želimo da otvorimo, povučemo ovu okrasnu traku i otvaraju se vratance. Sad ću da vam pokažem šta se stavlja u vratance. Možete uzmete bilo koju čokoladicu ili neku igračku i da uzmete dvostranu lepljivu traku. Isečete jedan deo. Slepite čokoladu ili igračku koju stavljate. Zlepite igračku za vratance. Zatvorite vratance i onda kad nastupa taj dan koja trebate da otvorite, ovako povučete i uzmete igračku. I onda možete da ištampate ili da napišete brojeve dane koje vratance otvarate. Sad crtamo krov. I ovako trebamo da popunimo sav krov, ovu i ovu stranu. Sad smo nacrtali krov i zalepili brojeve. Vidite, sad ovako izgleda, jako lepo. Ovo su Harry Potter brojevi i sad ćemo da otvorimo prvi dan. I ovdje vidimo sovu, to je sova ukras za jelku. Evo ovako za kalendar i sad ću vam ispričam kako su izmislili kalendar. Bila je jedna mama i njeno dete koje svaki dan je pitala mama kad će Božić i kad će Božić jer je to bilo u Americi. I onda njoj dosadilo svaki dan da sin pita kad će Božić i onda je jednog dana donijela kutiju sa brojkama i s vratancima. I kad je sin pitao šta je to, ona je rekla da je to kalendar koji će, i da će on svaki dan da otvara po jedan prozorčić i da mu će da bude po jednoj čokoladici. I onda je on njoj rekao da kada poraste da će to da prodaje i da će sva deca moći tako da otvaraju prozorčiće i da uzimaju čokoladu i da znaju uvek kada će Novogodina ili Božić. I stavite lajkove, pratite na kanalu i čao svima!